I pozdrav youtuberi, danas igramo bilijar. Kao što vidite, mi smo se vratili, jedno vrijeme nisam snimao i sad pogledam onako i pogledam klipove svoji, stvarno jesu, želim snimam i rekao ajde snimim vas, vidimo ovdje gift Toro, Jean, Dragan, Gole, ajde pošalji. Dobro. Da vidimo. Spin. Ping. Ne znam, stvarno. Da, dobro, može. Dobro. 100 nije nešto, ali dobro, krećemo. Idemo, znači, na Moskvu. Dobro, jači smo level od njega, ali vidit ćemo. Šlamo, nema veze. Zato što nema ni jedan, a imao sad će. Dobro. Ja ubacio dve, ne mogu da verujem. Sad, nema ni jedno. Da. Nemaš ni jedno. Aha. Ja ću ovako ovdje da ga napijem. Dobro, bacili smo njegov, nema veze. Dobro. Bacili smo. Sada ova. Bravo. Sad idemo ovako. Dobra, super. Tako, dobro. Idemo dalje. Znači, uspio sam da ga stignem. Ali ovu se nisam dobro. Ali, kao što vidite, i on ne zna šta će. To ostavio je nama dobro. Nema veze. Možemo mi ovako. Tako. Izašao je, dobro. Nema veze. Ćemo sad se pokupe i idemo dalje. Idemo još jednom na Moskvu. I dobro, sad smo ovim isti level. Ovaj jači, on će sad izaći, ali vidite kako slabaš. Ne znam zašto tako ne kupuju, mislim ja sam ovaj dobio moji štabovi. Tako, znači sad ćemo to malo promenimo ovaj. Tako, aha, ja igram. Tako. Sada ćemo ovdje. Pa ćemo ovako ovdje. Ne, sad nijedno. Ajde, rasturit ćemo. Uđe. Nema ništa. Dobro. Sada on igra. Izvinite, ovo ja slučajno što se otvorio, sad ćemo da mi iz toga izađemo. Tako. Slučajno mi se otvorio Skype. Tako. Da vidimo šta će sad. Da vidimo šta će sad on da uradi. Kad vidimo, nema ništa, nema strpljenja. To je potrebno samo ovako malo da čušnete. Znači nikakva filozofija.
ovo sam lijepo sad da vidim doći. Super nam izmisla ova. Sad jako. Ja, ponamešio sam, ne. Dobro, vidimo šta će sad ovi doradi. Aha. I ništa. Dobro je. Tu. Ništa. Nema veze, ostalo nam je još jedna. Ja mislim da ćemo tu moći da uspemo. Ja, ne mogu da verujem. Ajaj. Ja sam njemu na misli, ne mogu da verujem. Dobro, nema veze. I da vidimo. Ja, izvinite, ovo mi se nešto za Skype. Ja, ne mogu da verujem. Joj. Čovjek promašio. Aj, probamo ovako. Ne mogu da verujem. Ništa ljudi, ovo smo izgubili. Nema veze. Idemo na sljedeću. Da vidimo kakav je. Dobro. Idemo ovako. I ovako. Da vidimo kako će on to sada urati. Znači, pušta nam. Meni još bolje. Tako, pušta nam. Otvorene ove. Mi ćemo prvo ovu. Onda ćemo ovo zavijem da... Super, samo malo da ga... Tako. Dobro, može. Dalje da vam kažem, snimat ćemo i Clash of Clans, Clash Royale, Agario, Diepio, onda i mnoga druga koje vi hoćete. Dobro, ne mogu sad ovog da čekam. Pozdrav ljudi i vidimo se u sljedećoj epizodi. Ha pa pao. Pang!